Ja sam Ivan Ristić. Dobar dan, dragi gosti, dragi domaćini. Velika mi je čast što sam u ovoj školi koja je dobila ime baš po meni. Kao što sam već rekao, ja sam Ivan Ristić. A ovu priliku ću iskoristiti da vam kažem nešto o sebi. Rođen sam 16. januara 1831. godine u Kragujevcu. Porodica mi je bila siromaška. Otac mi se zvao Rista, a majka Marija. Otac mi je rano umro, pa sam morala da počnem da zarađujem za život. Okolnosti su bile teške. Zahvalan sam Bogu što sam uspio da se izvadim iz siromaštva i u takvim teškim okolnostima zarađujem za život. Svojim visokim obrazovanjem postao sam doktor filozofije i istorije i vremenom sam postao istaknuti diplomat. Prvo sam želao da budem profesor istorije, ali nisam uspio da se zaposlim na Beogradskom liceju. Igrom slučaja, postao sam državni namesnik i počeo da radim u Ministarstvu unutrašnjih dela koje vodi uticajni politički lider Ilija Garašanin. Uskoro, oženio sam se Sofijom, ćerkom najbogatijeg beogradskog trgovca Hadžitomić. Ovaj brak ne samo da mi je doneo novac, nego i naknadu srpskih kneževa iz dinastije Obrenovića. Ilija Garašanin me poslao srpsko poglavarstvo u Carigradu, to je bio početak moje uspešne karijere. Umeo sam pametno da razgovaram sa Turcima i izolovao sam urušavanje njihovih tvrđava na Srbiji. Vremenom i stalnim trudom uspešno sam završio rat sa Osmanskim carstvom. Mogao bih još mnogo da vam pričam o sebi, ali za mene ukratko kažu da sam državnik, političar i 19. veku.